Volite li špagete? A suši? Majonez? Pretpostavljam da je odgovor na sva pitanja da, ali možda špagete ponekad izbegavate jer je testo previše teško za popodne, predveče i goji. Majonez takođe puni masnoće, ali uvek postoje i drugi lagani recepti u skladu sa današnjim modernim zahtevima. Što lakša hrana, stalno smo u pokretu. Evo zato veganski lagani suši koji ću spakovati u teglu, špagete trikolore i majonez od indijskog oraha. Dok je još topao pirinač, dok se još kuva, dodat ću umeboši sirće i promešati da bi ono isparilo, ali da sačuva svu tu svoju divnu aromu. Dakle, ovako ću posoliti pirinač, bit će malo i kiselkast. Isključujem. Neka ostane još, nek se greje. A ja za to vreme mogu da spremim povrće. Krastavac. Povrće seckam na sitnije delove. Krastavac i šargarepu. Inače, ko pređe na sirovu vegansku hranu, ujedno ću vam reći i prednosti, vidi da ne može baš mnogo da se ugoji, jer sirova hrana vam ne dozvoljava da se prejedete. Nju jedete prosto koliko možete i onda u jednom trenutku kažete ne mogu više. Tada ste se najeli i to nema da sipate još jednu kutlaču, još jednu kašiku i još malo i još malo. Ovde zaista nema prejedanja. A drugo, baš se brzo vari. Povrće stavljam na dno tegle. Sačuvat ću i za kasnije. Zeleno, narandžasto, malo pirinča. Opet povrće, šargarepica, evo još malo krastavca. Pirinač. Neću koristiti previše ove vode. Gledat ću što bolje da ocedim. Ovo je inače integralni pirinač. Avokado ću jedino seći u većem komadu. I na kraju mi ostaju alge. Njih možete potopiti u začine, možete koristiti nori, wakame koje nađete. A možete i ovako malo da ih iscepkate i dodate uz vaš obrok. Limetu je dobro dodati zbog samog avokada, jer ako ovo nosite, ako je ovo obrok koji nosite, onda će avokado potamneti. Ako dodate limun, neće potamneti ili limetu. Na vrh noža dodajem i začine, malo svežeg đumbira, možete ga i rendati ili baš sitno iseckati. Ovo je inače fantastično za cirkulaciju, za dobar i jak imunni sistem, đumbir. Od toga proradi cirkulacija, jedino kod trudnica nije dobro da ga koriste u većoj količini, zato što podstiče kontrakcije. I malo wasabija. Ja obožavam wasabi. Drugačiji je ljut od našeg grena i meni je iskreno mnogo ljući. Ovaj suši u tegli jede se tako što se sve promeša pre upotrebe da bi se i svi ti ukusi sjedinili i da bi se lepo rasporedile i alge i začini. I obrok je gotov. A ja prelazim na špagete trikolore i preliv za špagete koje pravim od indijskog oraha, potopljenog preko noći.
malo oraha, kurkume zbog boje, ne mora previše, malo senfa, to će mu dati lep ukus, umebošija, limunovog soka. Ovde budite pažljivi sa merom jer i umeboši je kiselo i limunov sok je kiseo. Malo belog luka, ruskog antibiotika, kako ga oni zovu, prirodnog naravno. I jedna grančica. Mirođije. I vode naravno, da bismo dobili majonez. Ulje možete i ne morate, indijski orah već ima masnoću, orah običan takođe ima masnoću, to može biti dovoljno. Mnogo je gusto i moram još malo vode da dodam, a pošto sam sipala i kurkumu, u Indiji ovo je inače najvažniji začin, ali kurkuma uvek ide u kombinaciji sa biberom. To je antioksidans, veoma dobar lek, ima antikancerogena svojstva i uvek se koristi zajedno. Dodala sam i malo bibera. Ovo je gotovo. Ja ću sada da spremam špagete trikolore. Špagete spremam od šargarepe i zukini tikvica. Ove tamno zelene se zovu zukini, zovemo zukini. Njima ću samo odseći vrh. Ostalo ću iskoristiti spiralizator. Vi možete seckati na šnite tanko nožem, ako nemate spiralizator. Ili možda imate onu mašinu, to je možda isto lakše. Ukoliko su organske, onda ih ljuštite sa korom, zato što u kori zaista ima dosta minerala, ona je zelena, ima kalcijuma i veoma je vredna, nemojte je odvajati. Ukoliko nisu organske, možda je bolje da ih oljuštite, mada ćete ih tada teže provući kroz spiralizator. I evo špagetica. I evo što je ostalo. Ovo može da se iskoristi baš na kraju za ukras. Šargarepica. Idealno je da koristite duguljasto povrće. Ako koristite, kažem, i ovaj ili drugi spiralizator, da biste mogli da dobijete ove fine špagete. Evo ga, gotovo je. Ja bih ga samo malo protresla, da imam sve boje. Pošto nisam našla duguljastu cveklu, nju sam morala da iseckam ovako na sitne delove da bih dobila treću boju. I malo da se sve to lepo sjedini, poveže i da vidimo baš sve tri boje za špagete. Majonez ili preliv za špagete. Ovde može malo mirođije. Malo indijskog oraha. Evo još malo da ukrasim ovako mesom veganskim. Zato što se orah često koristi za pravljenje ćuftica, kuglica, pa i pljeskavica, odnosno pljeskavita, kako mi to zovemo, vegani. Inače, ovi obroci su odlični za skidanje kilograma, regulisanje telesne težine, jačanje imunog sistema, bolje zdravlje. A kada pogledate,
sastav, recimo ova 3 obroka, vidjet ćete da veganski obroci sadrže mnogo više sastojaka nego što smo mi navikli recimo da imamo pa u celodnevnom uobičajenom obroku u tradicionalnoj kuhinji. Prijatno!